Dobardan psihologe, neka ko mi je diete uplašeno, preplašeno, pa sam mislila doći s njim kod vas da vidite u čemu je problem, ipak ste vi stručno lice. Soki be, odeja vode preko masico, odeja vode preko masico, pa ja, ždrkneš triput bi smila to mi ti si konop, Anđuko, nećeš više pripada Sokiba. Nećeš koga mi. Anđuko, neće više Sokiba pišat i troljat tuga će ostroha. Pa ja, hodera, Sokibe, pa čije nonin kuronja? Sokibe, hodera vom. Sokibe, hodera vom. Bismillah, štrka, bismillah. Tri pućemo za ne, doj Bože. Bismillah. O, lijepino oni. Ajala. Sada ćete vidjeti ko nov.